Zaista imam potrebu da kažem da je jako bitno za našu školu, kao i naš region ceo, ovakva poseta, dakle, internacionalnih i nacionalnih institucija. Naročito će vaspitači imati korist od celog ovog projekta. Dakle, koleginice su već opisale o čemu se radi. Ja sam neko koja je zadužen za organizaciju tog prvog paketa koji je malo više orijentisan na pedagogiju i psihologiju kao neke posebne oblasti. Mi smo kao i sve te škole koje se nalaze u projektu sa nama dobili jedan poseban zadatak da u okviru projekta istražimo šta su potrebe u profesionalnom usavršavanju vaspitača. Dakle, kakvi to programi postoje na nivou države koji se nude vaspitačima u svrhu doživotnog usavršavanja i napredovanja i šta oni dobijaju od tih programa, da li im nešto koriste od toga u praksi, da li ne, šta će njima biti potrebno u budućnosti s obzirom da očekujem da su u stvari izašle te nove osnove programa. Tako da čini mi se da su i vaspitači, to što sam ja nekako u komunikaciji sa njima osetila, da su oni izuzetno zainteresovani i čini mi se da su pomalo nesigurni u to šta će se desiti od septembra. Odnosno, treba im pomoć u tom smislu, tako da očekujemo da će se njihovo interesovanje u tom pravcu kretati, ali eto, očekujemo da taj dokument koji će naša škola izraditi bude deo jednog velikog priručnika čija će se prezentacija izvršiti već u aprilu mesecu u Podgorici, u Crnoj Gori.